Aladiću. Desi. A javljam ti se. E, evo, evo. Pacu. Gde mi je telefon? Gde mi je telefon, bre? Šta ne znaš? Šta ne znaš? Gde mi je telefon? Znam ja vas, cigane, bre. Gde mi je telefon? Nisim ja čiko, nisim ja čiko. Ja sam sportista, ja ne kradem. Stanimo na put ovakvim dešavanjima. Uključi se i ti i prijavi svaki vid diskriminacije ili kršenja ljudskih prava na sajtu Romske platforme. A evo i kako. Na Google pretraživaču ukucajte Romska platforma. Uđite na sajt i kliknite na Prijavi slučaj. Otvorit će se obrazac sa podacima koji su vezani za vid diskriminacije ili kršenja ljudskih prava. Kada popunite obrazac, kliknite na Pošalji prijavu, a nakon toga kontaktirat će vas administratori sajta. Prijavi, ne ćuti.